To je Vučić obećao da će dovesti iz Kine leteće automobile. Jel? Da, mi njima ćemo dati papke. Šta li će njegov sin kad sedne u leteći automobil, koliko li će onda pobiti? Zamisli, on dobije 11 mjeseci kućnog pritvora, ubije dete na pešačkom prelazu, pa nek je 100 zeleni svetla bilo tamo, majku ti jebem da ti jebem, ne možeš ti ubiti ni jednog čovjeka ni dete sa 40 nasad. Ja sam vozač od 1968. godine. Ja sam 1968. godine već imao svoj privatni kamion koji mi kupio otac. Znači, pre toga sam već imao dozvole. Ne možeš ti, brate moj, sa 40 nasad ubiti ni čovjeka ni dete. Može ako ga pregaziš. Ne kočiš, nego sa 40 pređeš. Ali da udariš nekoga. On je udario devojku od 17 godina na pešačkom prelazu i pobegao. Dobio 11 mjeseci kućnog pritvora. Pa to je posticaj i svakom vozaču da sutra gazi. Alo ljudi, to je pa jebem tog sudiju, jebem mu svo poreklo, mu jebem koji je takvu presudu doneo. Pa da li taj sudija ima decu? Da li taj sudija ima dete? Ne do Bog nikome. Ali evo ja mu se sad obraćam tom sudiji. Da Bog da mu se to desilo, da tako njegovo dete prođe. Treba da ga je sramota pička mu matra. 11 mjeseci kućnog pritvora. Jel nije sramota tog sudiju da pročita tu presudu? Da je, kad je već to uradio, treba je da kaže dobit ćete presudu na kućnu adresu. Ja je ne bi mogao pročitati. Tako sramnu presudu ja ne mogu pročitati. Ali to je Željko Mitrović. To je sin Željka Mitrovića. Nema veze što je iz nekog tamo braka, nije on s ovom ženom, nekog, mislim da iz prvog, ni drugog, trećeg, nije bitno. Ali to je sin Željka Mitrovića. Pa ko je taj Željko Mitrović? Ko je taj Željko? Znači, Srbija je njegova. Ja nemam ni parče Srbije. Ja nemam pravo da uzmem jedan kubik zemlje u Srbiji. Nisam je zaslužio, jer Srbija nije moja. Srbija je njihova. Oni je kradu, oni je rasprodaju, oni je uništavaju, a ti si, mile ulemeku mamicu, ti jebe mišo da ratuješ za ovu Srbiju. Da ne bi bili u Staroj Pazovi, nego da ih zadržimo kod Vukovara i tamo pre Tovarnika, jel? Tovarnike već Hrvati živeli i šta ti ja znam, tamo sva ta sela, Jankovci i Boga Oca, bilo je i Srba, bilo je i Hrvata. Ne, Mile ulemeku, ko je tebe tero da ideš? Na šta kažu? Išao Mile da krade s Arkanom. Išao Mile da krade s Arkanom. Pa što niste išli vi sa mnom da kradete? Ljudi moji, toliko je bilo tamo da se krade. Ja nisam mogao da ponesem sve. Ja sam baš tero velike kamione tamo i prelazio velikim kamionima, ali nisam mogao sve da prenesem. Nisam mogao sve da prenesem. Jednog momenta se teo da zaposlim, zamolim ovog iz Kari Komerca, kad je nosio one mašine i bagere iz Karina, da poveze i moje mašine koje sam ja tamo pokro. Majku vam jebem, da vam jebem pokvarenu.